Ajde. Ajde. Ovo ide na drva. A ne ide na drva. Ajde. Koji dim jebote? Ali ti. Koji dim? Nenade, ajde jebote. Jebem ti. Nemoj se snimao. Ajde, dobro, ajde. Beee! Ne zve tako. Znam jebote, znam. Ne zve tako u moju kuću. Što? Pa će mi zapalit kuću. Nema veze. Nego ide. Snimaj kako ide na gore posle. Gdje pukne. Za malo kuću. Ajde, daj. Holy shit. Malo tu. To se nama god. Stavi kutiju. Ovo puno rukce. Ja uvijek da dobijem novu negdje. Jebote. Čekaj. Raketobacači, evo te, ajde. Ivan X. Ne, da se pali. Mogu ja? Šalim ti se. Jack, stani. Beži ja, beži. Kaži čao. Ćao. Što si? Pička. Nenadu, što si pička? Aj, baci sad na raketu. Ko će zapali? Bre, kapija, ej. No, nema veze. Tvoja kapija, a? Zapali me, a? Ne, nego ja. Ali nisam ja kriv. Sad ti rekao kapija. Ne smijete ti odjedno. Ali kako evo te? Ne znam ja kako. Znaš kako Ti zapališ? držiš, ubaciš. Zapališ jedno pa či. 2. Nisam zapalio. Nema veze. Snima već izgleda, a? A, snima. Čekaj, kad ti kažem ja, znam ja kad... Čekaj. Čekaj. Ajde, zapali. Baci gdje? Snimi. Ovo te ostalo. Daj. Moćno je, evo, dajmo nešto bez veze da. Duvaj. Duvaj, ej!